Nigi Vlogs! U današnjoj epizodi Nigizma ćemo da pričamo o greškama i porazima. Sigurno ste čuli za izreke, nikad poraz, samo lekcija, na greškama se uči. Što one zapravo znače? Većina ljudi ima neko pogrešno uverenje da poznati ljudi, uspešni ljudi, nikad ne greše, što je, ne može biti dalje od istine. Naime, uspešni ljudi greše mnogo više puta nego što neuspešni ljudi i pokušaju. Legendarni košarkaš Michael Jordan ima izreku kako je promašio mnogo puta, kako je mnogo puta utakmica izgubljena zbog njegovog promašaja. Kaže, tokom svog života sam grešio i grešio i zato sam uspeo. Niko nije savršen, niko nema skor 100 od 100 i najuspešniji sportisti nekad pogreše. Nije bitan poraz, bitno je kako se ti oporaviš od tog poraza, šta naučiš, šta izvučeš, kakvu lekciju izvučeš, kakvu pouku izvučeš iz tog poraza. I najuspešniji poslovni ljudi često gube milione i milione, ali zato zarade desetine miliona. Ali ljudi se hvataju za tu slamku, ljudi koji ništa ne pokušavaju u životu, koji su se prepustili beznađu, vole tako da pročitaju da je nekom bogatom čovjeku oduzeta imovina, da je neki sportista izgubio i onda su, odmah su na internetu i pišu neke komentare i smevaju. A u stvari se plaše da pokušaju nešto za sebe. Mislim da je taj strah od neuspeha zapravo strah od toga šta će reći drugi ljudi ako ne uspemo. Jedini pravi neuspeh je ako odustanemo od našeg cilja. Svaki put do uspeha je trnovit, nailazit ćemo na mnoge prepreke, ali moramo da se fokusiramo na krajnji cilj, a prepreke jednostavno da vidimo kao deo puta. Mnogi od vas igraju igrice i u igricama po milion puta pokušavate nešto. Pogrešite, zaginete, vratite save. Zašto onda u životu, ako pogrešite nakon nekog mlakog pokušaja sa pola snage, zašto odustajete? Zagrizite za svoje, nemojte da žalite za neuspeh, nego se jednostavno zapitajte šta mogu da naučim iz ovoga. Ima ona izreka you win or you learn, to jest pobediš ili naučiš. Ne treba vidjeti uspeh i neuspeh kao dva različita puta, kao neko raskršće. Svaki put do uspeha nosi gomilu neuspeha. Thomas Edison je rekao da nije on 1000 puta pogrešio u pokušaju da pronađe sijalicu i napravi je, nego je jednostavno 1000 puta pronašao način kako da se ne napravi sijalica. Znamo da je na kraju ukrao planove od Tesle, ali to je neka druga priča. Sve je u stanju uma. Ti maleni neuspesi sa kojima se suočavate sada, za par mjeseci, par godina, ih se nećete ni sećati ili ćete ih se sećati kroz šalu. Kako rastemo i kako se razvijamo, svi ovi prethodni neuspesi sa kojima smo se našli, izgledaju nam smešno, naspram ovih izazova koji su sada. U trenucima poraza, nakon poraza, kada smo u lošem raspoloženju, kada smo dole, imamo izvanrednu priliku da rastemo i da naučimo nešto. Kada pogledamo bildovanje mišića, šta se tu dešava? Vi dižete težinu i mišić vam otkazuje. Posle dobrog treninga imate upalu mišića, sve vas boli. I šta se dešava? Mišić se uz unos proteina izgradi jači i bolji i držljiviji. Tako treba da bude i sa vama. Posle svakog poraza jačate. Iz zone komfora se ne raste. Kada vam je sve kao po loju, imate naviku da se ulenjite, da stagnirate u stvari. Imamo i primjer Novaka Đokovića. Nisam neki ljubitelj tenisa, niti se ložim ono naš Nole, nego jednostavno gledam šta mogu da naučim iz toga. Kako da izvučem pouku. Đoković je, koliko se razumijem u to, bio prvi dugo i opustio se. Opustio se u neke druge stvari, yoga, sekte, vegune i tako to. I šta se desilo? Pao je sa prvog mjesta. Kada ste dugo prvi, kada dugo pobeđujete, nemate tu glad kao ovi ispod vas. Nemate taj žar, želju za uspehom. Kako je Đoković došao do tog mjesta prvog? Bio je outsider. Niko nije ni računao na njega. Gledao sam kako je ona žena koja je trenirala sa njim, kako ga je podučavala vizualizaciji.
O tome ćemo da pričamo detaljnije u nekom drugom klipu. To je veoma važan deo u sportu, a što ga ne bi primenili i na ostatak života. Nego sam htio da kažem, Đoković je imao žarku želju za uspehom. Svaki svoj poraz je nije doživljavao kao kraj, nego kao još jedan stepenik ka uspehu i uspeo je. Koji su koraci koje vi treba da preduzmete kako biste prevazišli neuspeh? Kao prvo treba da prestanete da sažaljavate sebe i da nabijate sami sebi na nos taj neuspeh. Treba da detaljno analizirate šta je dovelo do tog neuspeha i po potrebi da promenite vaše postupke, vaše korake, vaše navike. Navike su veoma moćna stvar o kojoj ćemo pričati detaljnije u sljedećim videima. Einstein je rekao, ludilo je raditi istu stvar i očekivati drugačije rezultate. Promenite igru, promenite korake. Informišite se detaljnije. Detaljnije se pripremite. Trenirajte bolje. Trenirajte jače. Vucite pametnije poteze. I uspeh neće izostati. Posmatrajte svaki neuspeh, svaku grešku kao nešto što vam daje snagu. Dodatnu snagu. Dodatnu želju da pobedite. I da uspete. U bilo čemu što radite. Ne moraju to biti pare, ne moraju to biti sportski rezultati. Tako i sa devojkama. Ako vas jedna odbije, nije to kraj sveta. Nemojte da žalite za tim, nego pređite na drugu devojku. Imate toliko inspirativnih priča po internetu, videa, blogova, knjiga. Ja kada sam dole, kada sam razočaran u nešto, uzmem pa pročitam taj materijal i to mi pomogne da se što pre vratim na kolosek. Morate da shvatite da ti ljudi koji su uspeli nisu ništa posebno, nisu super ljudi. Oni su samo pokušali, kucali su na mnogo više vrata, bez obzira na to koliko su ih odbijali u muzičkoj karijeri, u glumačkoj karijeri, u sportskoj karijeri, u IT tehnologiji. Ti ljudi su išli dalje. Nisu dozvolili da ih neuspeh zaostavi i zbog toga su uspjeli. Ovo je bio još jedan Nigizam video, malo je na freestyle, nadam se da vam se svidio. Zato što bih želeo da ljudi koji ne znaju engleski, koji ne mogu da nađu ovakve materijale na engleskom, da pogledaju ovo i da se motivišu, da se inspirišu, da se podignu. To je ono što treba svima nama. I to bih želeo da podijelim sa svim ljudima na Balkanu, sa svim ljudima koji ovo razumeju. Hvala vam što pratite, što komentarišete, što se subscribeujete, što lajkujete. Hvala vam i što hejtujete. Pomažete mi da se poboljšam, da se motivišem i ja da nastavim s ovim videima. Sljedeće video koje ću raditi, to su mi tražili ljudi da nabrojim knjige. Sastavio sam listu od 5 knjiga i o svakoj ću da kažem pomalo. To je 5 različitih knjiga. Mislim da će vam svaka pomoći u nekom aspektu vašeg razvoja. Vi dalje lajkujte, šerujte, komentarišite, subscribeujte se. Ovo je bio Nigi Vlogs.